Sjeco, ja sam Mile Vasiljević, lokalna Lotel televizije i želim pre svega da vam poželim dobrodošlicu ovde u Loznicu. Bio je fantastičan koncert, čestitamo vam na tome i naravno na malom jubileju. Ovo je otprilike kronologija vaših nastupa u Loznici. Peti po redu, imali ste... 93. 94. 95. 2022. 2026. Pre tačno 33 godine, prvi koncert u Loznici i tako ste otprilike izgledali. Pa evo sada u junu će biti punih 38 kako sam na estradi. Jesu. Zaista, sjajna atmosfera je bila na ovom koncertu kao i na tom prvom 93. godine. Pevali su se pesme koje ste i tada pevali. Čini mi se najveću pažnju je sklonula pesma Šta je to tvojim venama, Cvetak za vetar. Kako je vama sve to izgledalo večeras? Da vam kažem nešto, što se moje publike tiče, pogotovo evo ljudi iz medija koji prate mene na mojim koncertima, nema tu velike razlike, euforija je zaista svuda. Ja sam imala tu sreću da zadnje 2 godine nastupam po Srbiji, inače to retko sam radila prethodnih godina jer se nisu stvarali uslovi za tako nešto. Mnogo sam srećna i mene je publika željna u našoj zemlji. Euforija, kao što rekoh, je svuda, identične su reakcije. Videli ste i da je to ista publika koju ima Vojaž i ja. Onaj delirium kada je izašao na scenu i ta ljubav prema njemu, stvarno mi je srce bilo puno da sam mogla da napravim to iznenađenje Lozničanima i da uživaju.